Dobro večer, dobro večer, Darko. Pošto brate, u emisiji sam, brate, u emisiji sam. Čekaj, momenta sam sad. Znam. Darko, dobro večer, da li se čujemo? Čujemo se, odlično, izvolite. E, hvala lepo, da vas pozdravim. Evo, uspjela sam konačno da, da dobijem vezu, baš onda kad sam i želela. Prvenstveno da pozdravim vas, odlično se znalazite. Divno vodite emisiju. Rukama kao da čujete šta pjeva. Dosta sadržaja. Zanimljiva su oba gosta koje imate. Jesu, stvarno. Imam veliku sreću eto, da sam dobila vezu. Inače, budna sam cele noći, radim ujutro, ali nema veze. A šta radite? Pa ja sam zdravstveni radnik po struci i prvenstveno se javljam iz razloga što smatram da kritike koje pojedini učesnici dobijaju od strane pojedinih gledalaca, pogotovo ženskog sveta, ovo se odnosi na lepoticu što sedi sa vaše desne strane. Stvarno je simpatična devojka i zaista nemam zamerki ja kao žena. Nemam zamerki, iako nisam mlada više. Ova gospođa koja se javljala na temu Nemačke i šta ja znam... I nekih ulica. Jeste, tako je. I to je stvarno ponižavajuće. Zato što smatram da ona nema nikakvo pravo sebe da poredi neko ko ima 70 godina, da poredi sebe, zaista nikakvo moralno pravo po meni, sa nekim ko ima 32 godine, ko ima nameru da se iskaže u javnosti, u svakom slučaju iz nekih svojih razloga. I samim tim podražavam ovu lepoticu što sedi pored vas. Što se stavili da tiče, mislim da je Janjiš bio u pravu. Zbog čizmi, ali da? Što se sandalica tiče. Mislim, Janjiš... Ovo su sve samo ne sandalice. Molim? Reku, ovo što nosi su sve samo ne sandalice. Pa, mislim, nekako mi je Janjiš bio u pravu. Mislim da je lepo rekao. Lepše bio i... Čučnule te sandale, neke zlatne, onako sa nekom finom potpeticom. Mislim da bi to bilo. Nadam se da mi i devojka ne zamera. Tamo vam posla, gospođo. Sve ste lepo. Je tako. Ja bih molila režiju, eventualno, samo ako može da pojača malo učesnike, zato što se... Ili sam ja sam na stikeru, pa se možda loše čuje. Moguće da je zbog toga. I Slađa je bila tiha kada vam je odgovarala. Moguće. Zaista nisam čula. Ali eto, mislim da je devojka u Zadruzu pokazala jedan svoju želju da se iskaže, naravno kao i svi zadrugari, ali uspela je u tome svojim izgledom, nije se uopšte ružno ponašala. Samo imam jedno pitanje za nju. Suština odnosa njenog prijateljstva sa Majom. To neka zadrži za sebe, uopšte ne mora da odgovori, ali neka razmisli malo da li je to iskreno prijateljstvo, da li je interes, uopšte ne želim odgovor, neka razmisli zato što je to veoma bitno za njenu budućnost kako je ona planirala, jer mislim da Maja nije nekako svojim nastupima do sada nešto pozitivno, neki rezultat o sebi dala. Janjuš se unervozio, vidim. Ma nisam, gospodje, nego ne mogu više. Kičma mi zabolj, imam probleme s hernijom. To sam htjela, Janjuš, da vas pitam, ali eto, da ne prekidam, dok se ne prekine vezu, dok me ne prekinu. Eto, znači, pohvale što se mene tiče, Slađa ima od mene komplimente. Hvala lepo, gospođo. Čujem. Hvala najlepše. Eto, zaista i žao mi je što ste večeras istrpeli onakvu kritiku koja stvarno nije bila na mestu, jer kad pogledamo celu našu
Baš sam se potresao bio, gospođo. Jeste vidjeli kako sam se iznervirao? Sve u našu estradu. Ne mislim ništa negativno kad to kažem. Prosto svi koji hoće sebe da izbacu u javnost moraju na neki način da se prikažu. Što se fizičkog izgleda tiče, naravno, prva liga, što bi se reklo. Hvala. Eto, to bi bilo s moje strane, ali neka razmisli o suštini svog prijateljstva sa Majom. Ništa loše, bez odgovora, ne očekujem ga. I to bi bilo to, sve najbolje. Što se Janjuša tiče, Janjuša je stvarno onako carski, pratim i zadrugu stvarno, kad god mogu. I Janjuša je korektan čovek. Letos je bilo nekih, posle petice, čini mi se, pa neki tamo sa kritike od strane neke devojke, ne mogu da se setim kako se zove, neko prepucavanje na temu njega. Imam jedno pitanje samo za njega. Kako se on osjeća, Janjušu, kako se osjećate posle onakvih glupih priča, i odnosno možda nisu glupe, možda istina? Meni se ništa nije dopalo ono što se govorilo, te skadarlija, pa izbacivanje iz kola, pa ovo, znate na koju osobu mislim. Kako se nosite sa tim? Neko vas kritikuje, neko vas voli, podražava. Eto, to me zanima. Kako gurate tu situaciju? Tako ta podeljenja mišljena kad ste vi u pitanju. Kaže ovako, gospođo, ušla jedna ekstremno ružna žena s dvoje djece u voz. Jedno imalo 7 godina, dva sina. Jedan sin je imao 7 godina, jedan 15. A ona ovako malo ružnjikavo ovo, išla je tako vagonom, išla. I neće niko da je primi u vagon. I ode ona na kraj dolje i sjede pored jednog lika tu, kako se zove. On je primio. I gleda on, zagleda nju, zagleda, kaže, gospođo, kaže, blizanci, a? Kaže, kaže, kako blizanci, znaš, kao, kaže, on prosto, kaže, ne mogu da verujem da vas je neko jebo dva puta. To je pričao. Čemu je to? Šta ti mali, Janjuš? Ja nisam shvatila samo, možda sam malo glupova, jer mi zdravstveni radnici smo malo zatupljeni, malo to gledamo drugačije, ali ja nisam shvatila što ste hteli da kažete. Pa dobro, razumeli smo vic, ali ne ide to odgovor na vaše pitanje. Molim, Darko. Pa kažem, razumeli smo te fazom vic, ali ne ide je to odgovor na vaše pitanje. Pa mislim da nije. Mislim da ne, zbog toga nisam... Vi slušate vagon, deca, jedan sin družan, drugi lep. Gospodjo, života mi moga i tvoga, ja ne znam uopšte za koga ste vi mene pitali. Da, pominjali ste tu neku skadaliju, izbacivanje iz kola, na kome ste mislili? Kako izbacivanje iz kola, gospodjo, kakva skadalija? Da mi beže bujas, tako nekako. Ko? Jelena Bujaš, tako nešto. Jelena Bujaš? Koja je Jelena Bujaš? Ja znam samo Zelenu Batos. Ne, izvinjavam se stvarno ako grešim. Mislim, zvala je i stalno je nešto protiv vas pričala i tako. Dobro, to je nebitno. A čekajte, a šta je bilo sa skandalom? Neko Janjuš izbacivo iz kola? Da, nešto. Dobro, nije bitno. Je li Jelena Batos? Bravo. Batos, a šta je ona pričala za Janjuš, ja ne znam stvarno. Pa da, pa to je bilo jako dobro. Podsjetite nas šta je Jelena Batos pričala za Janjuša. Da, kako su se oni vidjeli, pa su se svađali. To sam išla pitam, da je potpuno nevažno pitanje. Mislio sam da ga pitam kako se nosi sa problemom kičme, jer ja imam problem sa kičmom. I kako gura
tu njegovu... Pa može Slađa da vam pokaže neke vežbe? Ne, mora, ne može još. Ne, ja imam frakturu, 11. torakalnog prstena, tako da mi smo isti po tom pitanju. Kad bude bilo, bit će vežbi, ali kako on, kako podnosi tu povredu kičme koju imao? Kako, Janjiše, podnosiš povredu kičme koju si imao? Oprostite, gospođe, kakvu povredu kičme? Jeste vi mene pomiješali sa nekim? Pa pao si ono kada si se sa carem. Znam kad ste, Janjuše, znam kad ste pali. I to je to. Znam da ste sportista, bavili ste se sportom, verovatno tu postoji neke... Ma mene kičma, gospođe, boli, ima jedno 7 godina, 8, kad sam prestao da igram košarku, me boli vrat, taj dio tu, viš, zato mašem ovako put. Dobio sam i kila malo od kad nisam imao sam, kad sam igrao košarku, sam imao 107, 111 kila, znaš, sad imam 145. 145 kila imaš? Da, malo, znaš, to je, dok sam igrao profesionalnu košarku, bio sam i mršavi i to, mogao sam da nosim, sad već, znaš, ne mogu. Ranije sam, iskreno da ti kažem, mogao po 9 puta za noć. Sad maksimalno 2 puta. Dva puta maksimalno, ono treći ne smijem ni da pomislim. Vidi, ne smijem da pomislim da bi nešto tu bilo bolje da stanem naš, da se ne bi izblamirao. I taj drugi mi je kritičan, mogu ti reći, dišem onako da kao da sam na aparatima onim, znaš, pri kraju kad se to završava. Da, da, da. I još jedno pitanje... Možeš i za kuri oči nešto da me pitaš ako ti interesuje. Ne, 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 pa da mi napomeš da ovaj... Pitao sam, rekao da vas možda ne interesuju moji kuri oči. Ne, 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 ništa, ništa po tom pitanju. To su banalne, to su banalnosti o koje neću da zalazim, zaista. Ja sam ozbiljna... Upali da malo ovu klimu, molim te, ko Boga, brate, upali klimu, hoćemo upomrijeti. Vidi, Darka, kako se sija ko lampinjon. Ne, kao... Majke mi rođe, daj pali nešto, ko Boga vas molim. Kao da su ga... O, šta je ovo ovako toplo, ljudi moji. Sad bi se ja skinuo da pokažem moje zmijsko telo, ali nego ne mogu da pravim budalu emisiju od sebe. Sad bi viđali kako to izgleda. Pocrnio je sve. Da. Je li to sve, gospođo? Molim. Kažem, je li to sve? Ne, nije sve. Dobro, naravno, ostavim. Htela sam samo da pitam Janjušu, da li je uspeo da izađe na kraj sa Majom? Gospodjo, mi smo i na početku i na kraju. Aha. Da, uzimamo se. Pa bilo je tu svega. Ma ba, ja što? I ništa dalje? Ma, šta si. Šta bi bilo? Ma. Dobro, ajde, vidjet ćemo u sedmici. Misliš, a? Ništa, u svakom slučaju... Bili bi voljeli malo da se desi tu nešto, recite, budite mi između koga? Molim? Molim? Jeste mene pitali nešto? Nisam čula, zaista se loše čujete. Dobro, ništa, nastavit ćemo dalje. Hvala mnogo što ste se uključili. I prijetan rad, sretan radni dan kada bude počeo, verovatno negde oko 6-7 ujutro. Ne znam gde tačno radite. Ali vreme je da odemo na Twitter pre narednog uključenja. Svi koji želite, odmah sada nazovite, linija je trenutno slobodna. 0677-300-300. Šta kaže Twitter? Kaže ovako. Zox Fox, to je ono što te raskrinkao za onog ćelavca. Bože dragi, dobro. Kaže, neka Slađa prizna, ko je starac koji je odveo iz diskoteke u Mečki? O Bože, sačuvaj. Apsolutno, ne znam ni o kojoj Mečki. On stvarno misli da će Slađa da prizna. Nisam bila sa starcem, bila sam s drugaricom i nisam bila s mojim kolima. Išla sam taksijem, ne znam, sigurno ste me pomešali sa nekim, eto. Ja bih jako volela, iskreno, da je bila ta Mečka i to da snimam neki story. Ali eto, nije bila, nažalost. Cvetak Zanoveta kaže, javio se bivši, pa za njega nije Bruka i lažno ime. Bruka si za prodavnicu sportske opreme gde je spopadala mušterije. I ne laži jer ću poslati Darku i Poru i tvoju kuću i fudbalera. Priznaj nešto, reče iskreno si.
A šta da priznam? Ne znam šta treba da priznam. I evo, kaže isto taj profil. A ovo, brate, fakultet u 32 godine fakultet. Kako je brez grada, kakvi bakrači? Prvo završi srednju školu i kupi tati novi kombi. Prosto, tata ne vozi kombi, prosto lažeš za takmičenje. Ćerka koja se stidi svojih roditelja bruka za sve. Otkud ove priče slođu? Pa ne znam, tata ne vozi kombi, apsolutno, to se zna. Vozi Ford Kugu. To valjda znaju svi u Užicu, a ne znam kako misliš da se, šta će poslati to po pošalji. Ja stvarno nemam, ja sam transparentna. Valjda za 9 mjeseci je trebalo, pa to je ono što si me i ti pitao, valjda da demantujem nešto, da sam napadala ljude u toj radnji sportskoj kojom sam radila i tako dalje, da sam, ne znam, u toj kabini nešto. Da, ja sam to čuo jednu tu priču. Da, kao gluposti, mislim, to prvo ne smije. Neki muškarac uši nešto da proba, pa ti mu otučavala kajs, pa ajmo ovo, ono. Da, kako da ne, pred kamerama i tako dalje. Pa nima valjda kamera u kabini. Pa ne u kabini, ali imaš ispred kamera, direktno ispred, da sam ulazila tu, apsolutno ni to ne smije da se radi, tako da dobila bih otkaz odmah. Ali dobro, Bože moj, šta bih rekla, prokomentarisala, ne stidim se. Ali sramota me. Ne, ne stidim se, niti me sramota. Pominje se kod sada taj neki kombi, pominje se ovo, pominje se ono. Da, gradimo zgradu i možeš slobodno sada da ne spavaš do 6, 7, ujutru 8. Vozim TT-a kao što su i ljudi pričali u Zadruzi da ga ne vozim, moje lični. Nosim Rolexa i to je moje i ne znam zašto u 3 sata ili pola 4 u noć, ujutro to jeste već, pričaš kako se ja nekoga stidim, kako je nekoga mene sramota. Bože dragi, mali grad. Napoleon kaže za Janjuša, po Beogradu se priča da opasno opsedaš Takija, vodiš ga na večer i kupuješ mu skupe poklone. Da li to radiš zbog Takija ili zbog Maje? O, brate, Darko, ne znam šta ti odgovori na to pitanje, majke. To nije istina, obić kultura. Ajde, dobro. To nije istina. Kaže Lavica, Slađa, glumi žrtvu, ti si se vozila u Porscheu, a Zola će da te čeka kući. Nije lud. Pa ne glumim žrtvu. Kad sam ja baš glumila žrtvu? Bože, daleko bilo. Dobro, ali znala se pričaš, pa eto Zola, on je takav, on se ne lja, on je nekako da ga kriviš za taj vaš krah. Pa ne krivim ga prosto za krah. Daleko bilo da ga ja nešto krivim. A ste imali vi seks ti Zola? Ne, ne, nismo imali. On kaže da jeste, ona kaže da nije. Pa dobro, naravno, muškarac. A ko kaže da jeste? Zola. Stvarno? Da, on je ovdje to izjavio. I rekao da je odlično, u seksu da je kao avion. Da, da sam kao avion i kako je još rekao. A ste imali seks? Pa nismo ga imali, a on je rekao kako smo ga imali i baš me jako lepo pohvalio. Prosto nismo, kako bih rekao... Znači laže Zola, jel? Ne, pa eto, nek bude da laže, da. Mislim, ja nikad nisam rekla da neko laže. Ja ne volim tu reč. Izmišljam. Izmišljam. Sad ću drugu stvar da kažem, da me ne zbunjuješ, Janjuše. Meni je jako bitno. Ja nikada nisam glumila žrtvu jer nikada ne bih pričala i ni napadno se ovako oblačila, pogotovo tamo u realitu da glumim paćenicu. Ja to nisam, ja sam kraljica. A što se tiče... Kraljica u zlatu. Kraljica u zlatu, tako je. Nikada nisam bila u blatu. Ustala sa suzama u blatu. Tako, nikada nisam bila u blatu. I naravno ne krivim njega apsolutno, nego je video dečko da smo dva različita sveta, kao što jesu. Dobro, Asmin Čisija. Kaže, pitanje za Janjuša, do kada će kriti pravo lice i pokazati ko je i šta je? Kao što je sad na odmoru to pokazao, jer mnogi te raskrinkavaju sa odmora. Kada je pozvao devojku na more na žurku, pa izbjegavao i onda joj pretio i psovao. Šta to znači? Pa pozvao si neku, bio si na moru, pozvao si neku devojku na more na žurku, pa si onda izbjegavao, onda joj pretio i psovao. Pa što znači to pravo lice? To da si... Pa ne znam, možda da se ružno ponašaš prema devojkama. Ma ne ponašam se, bre, čovječ, to je budalaština klasična. A onaj Zoran Mitić koji te također, koji je rekao da platiš ovaj seo... Šta kaže taj jazovac? Platiš piće, kaže kako je nekulturan ovaj seoski džilkoš hodajući vlam od čoveka. Pa da, ma šta da mu kažem, mislim da... Šta, Darko, da kažem tom čoveku sad? Trenutno ne možemo da se sretnemo, nikad ga neću možda vidjeti u životu. Ništa ne bi rekao. I evo još jedan tweet za Slađu, pa ćemo i na naredno uključenje. Cvetak Zdanovetak kaže, joj Slađana, opet lažeš. 5 minuta do pore, koliko od trga. 15 minuta ti treba kolima. A možda, izvini Darko, prosti, molim te to za ovu djevojku. Da, pitala, čuo sam se jednom djevojkom tu sa TikToka, iskreno da ti kažem. Čekaj, to je odgovor, Janjuš.
I onda, kako se ona je došla u Crnu Goru, javila se i tu su sjedila neka moja tri druga. Pitao, imaš li neke djevojke da sjedimo tu, da sjede tu sa nama, da se šalimo. Ja koja imam, evo tri neke djevojke su tu došle. I ja otišao iskreno da ih uzeo tu na jednu drugu plažu. Ono, ozbiljne metle. Na Instagramu to gori i sve. I ti im kažeš... A zar nije ružno tako da kažeš za devojke ozbiljne metle? Pa ne, jeste ružno. Nije ružno. Evo sad ću ti reći ovako zašto nije ružno. Znači, ako djevojka izgleda kako izgleda, da li ima potrebe da stavlja one filtere to, i kurce i palce po onome, da ne izgleda totalno kako izgleda, ali ajde to da ga malo nešto napravi. Jeste, ajde malo nešto. Znači ali... malo, ali ne, ona sve, se ona sve stavi su... da je anđeo. Istina. Da. To se znači, ja to je živa istina. I šta ja da joj kažem drugo osim da je metla? I da kažeš marš napravi. Mislim, ne razumijem. Ajde da si stavila malo si nešto... Mali neki efekt, ono, ovo. Malo, ti ne ličiš na sebe. To na sebe čekaj, ne liči. Ti vidiš to na TikToku, ne, ja, se da, puca, naravno. Odeš na drugu plažu da ih pokupiš pa i vidiš. Pa odem, pokupim i vidim, kažem ti, tri metle i ja, glupo mi bilo da ih tu ja ostavim, da neću da ih pokupim. Ja dođem tu i kažem, gdje su ti drugovi? Kažem, gdje su drugovi, gdje se nalaze i aha, kažem, a ja idem nešto samo da završim, moram nešto... Tetki da odnesem lek. Da odnesem tetki lek. Dobro. Tako ti je bilo. I čak i one odu ne mogu ja drugara. Da lažem kako nije. I one dolje odođu i sad zovu me, gdje si, gdje su oni, rekao tu odmah, ali evo, a oni su vidjeli njih tri i onda... I nisu, oni otišli do odmah. Da, oni nisu, oni su otišli... I onda sam ja posle došao, objasnio sam jebi ga, drugovi nisu baš ono... Zainteresovani. Zainteresovani da sjedimo... Oni su zainteresovani za ovo na slikama. Na ovo, na slikama, mi iskreno ti pričam. A čekaj, ti si rekao, mi smo ih zvali da se šalimo. Pa tu sjedimo na plaži. Jeste. Nisam ja, nisam ja. A zbog čega mora devojka da bude prelepa i da bude ne znam nija kakva mačka da biste se vi šalili? Pa znam, Darko, ali opet nije to ta ličnost. Šta ste vi hteli? Nije, ja razumem, ja nisam. Ja nisam, nego oni. Šta? I čekaj, i naljutila se. Da. Šta, kako se to završilo? Otkud znam, brate, ja sam otišao kući. Ja se slažem sa ovim što se interneta tiče, prosto malo se da se koriguju te stvari. Evo ti, slađe, na primjer, kako god, jer nije da je branim. Nemoj da pomisliš da ja sad nju branim. Ali nemam ja te efekte. Ali ona ti je ista metla i na Instagramu i uživo. Janjuse. Malo pre si me hvalio. Šalim se. Slađa ista na Instagramu i uživo. Šalim se, ali da, nikad ne našto nije si obranjala sliku. Nikada. Ali ja je poštujem zbog toga. Ona ima to svoje, dobro je građena, naš, nisam ni ja Brad Pitt pa da kažem sad nekoga da nešto, ali zgodna je, Darko. Tako je i na Instagramu zgodna. Ja ne znam da koristim taj filter, o tome se radi. I onda nemam te aplikacije za Photoshop i to. Jer kad bi ti znala to da koristiš, ti bi sigurno i koristila, ali ne znaš. Pa ja ne znam i onda to ti što ti je. I ni ne učeš i da. Tako je, jeste. Ja stvarno ovaj... To je što u izlogu, to i u radu. Tako je, jeste. Iskreno, Maja, evo sad baš gledam. I oni kad me vide uživo još više polude, još više odlepe, tako da je meni lakše. I bolje tako da se uživo... Transparentni smo. Oni sigurno ti kažu bolje izgledaš uživo nego na slikama. Tako je, svi mi kažu. Pa siguran sam u to. Evo, ovaj cetak za novete kaže, joj, Slađana, opet lažeš. 5 minuta do pore, koliko od trga. 15 minuta ti treba kolima. Na pori se gaje koze, krave, svinje, damo. Bože, daleko bilo, to nije. Ti ćeš da mi pričaš o Užicu. Nemaš škole, nemaš posao, ani radnog staža. I ne laži za fitness i da imaš apartmane, hvataj bebicu na lutriju. Evo, sad ću odmah da objasnim da idemo redom. Znači, pora je mesto... 4-5 mesta koja imaju Užicu, to apsolutno nije tačno to da se... To su sela u opštini Užice? Ne, to nisu sela, to su naselja. Znači, kao što ovde ima... Kao što imaš Voždovac, Karaburmu, dobro. Tako je, Vračar i tako dalje. I to je nekih 5-6 minuta mojim kolima. Mislim, kolima, generalno. Onda sljedeća stvar, da se to... Da se gaje tamo koze. Da se gaje koze, krave i to, naravno da bih ja rekla, ja se toga ne stidim, ja to imam i u selu, naravno, kod moje bake. Odrasla sam u selu, kod moje bake sve sam to vidjela. I kakav je život na selu, dobro, moja baka je preminula, ali kažem, pričam kako je bilo kad smo bili deca 3 godine, 4, 5, 10 godina. Sve to znam i da radim, tako da... Šta znaš da radiš? Pa sve, bukvalno, sve. Život na selu znam apsolutno baš kakav je. Znači, to je selo pored Bajne Bašte. Znači, ne bežim od toga. Druga stvar, moje zanimanje, radila sam u jednoj sportskoj radnji 10 godina. Znači, ja imam u radnoj knjižici 10 godina radnog staža. Onda sljedeća stvar, pre te sportske radnje držali smo ja i mama butik. Znači, i tu imam radni staž.
Što se onda sljedeće stvari tiče, da lažem, da nemam posao, trenutno da, trenutno ne radim. I tu imaš radni staž. I nije da imam apartmane, ali ću ih imati. Rekla sam da zidam u zgradu jako dobro i sve ćete biti obavešteni. Jedva čekam da vas onako zakucam jako dobro kao trojku u košarci. Jel' tako? Da zakucaš trojku. Da zakucam trojku, tako je. Jer pričate da sam lažova, nisam. I onda ja sad iznesem činjenično stanje, tap, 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 tap. I onda ispada da se hvališ. Onda ispada da se hvalim. Pa čekaj, ako se sad ja branim što je taj cvetak za novetak to meni rekao, ja ne bežim ni od koza, ni od... stalno smo išli na selo da kupimo seno. To smo stalno radili sa frezom dok je to deda naravno imao. Prosto sad tamo ne živi niko, baka mi je preminula. Druga baka je došla u Užice da živi, tako da prosto ne bežimo od toga. Ali okej, znači jedna Slađa Lazić sve to zna da radi, ali vi prosto nećete tu Slađu Lazić, hoćete ovu Slađu Lazić. Onda ja moram sada da se hvalim ovdje da na Pori nemaju te životinje i to da imaju kod mene u selu. Tako da ja ne znam stvarno kako da vam ugodim i kako da vam kažem, dobro, sljedeći put ću vam reći za knjižicu, da li radim, da li ne radim i tako dalje. Tako da... svoj ti posao. Zove nas neko, odmah proveravamo i kod.